Dobrodošli u emisiju Domaćine kako radiš, u kojoj dva proizvođača sličnog poziva odgovaraju na ista pitanja, a sve kako bismo mogli da uporedimo njihove pristupe radu i otkrijemo koje su tajne njihovog uspeha. Ideja je da vama, poštovanim gledaocima, prezentujemo inovativne ideje i primere dobre poljoprivredne prakse, a sve kako bismo vas podstakli da ih primenite u sopstvenoj proizvodnji. Danas se za vas poredimo dva izuzetna stočara. Porodica Galonić iz Miokusa postala je poznata srpskoj javnosti tokom majskih poplava, kada su svi mediji brujali o njihovoj snalažljivosti i jednostavnom rešenju uz pomoć kog su uspeli da spasu svoj celokupan stočni fond od davljenja. Međutim, danas nećemo otvarati stare rane, već ćemo vam predstaviti njihovu obimnu i ozbiljnu proizvodnju mleka, koju zajednički vode tri generacije Galonića. Najstariji Cvetozar, njegov sin Cvetko i unuk Miloš, koji je u stvari naš prvi današnji domaćin. Naš drugi domaćin je Milan Čolaković iz Milićevog sela kod Arilja. Za razliku od Miloša, Milan se bavio stočarstvom od malih nogu i još tada je znao da je to poziv za njega. Danas ima pristojnu proizvodnju mleka u kojoj praktikuje mešanje simentalske i holštajn rase. Kako je počela priča o vašoj proizvodnji? Ja sam Galonić Miloš iz Miokusa, opština Šabac. Uglavnom se bavimo stočarstvom i povrtarstvom, a uglavnom se u zadnje vreme baziramo na stočarstvu. Krenuli smo sa dve krave, ja se sećam, imam 27 godina sada, kad sam bio mali, to sa dve krave smo krenuli, sada smo došli na broj 38 grla imamo. Vidite i sami, kapaciteti su skroz popunjeni, planiramo još jedan objekat da zidamo, onda povećamo taj broj za još 15-ak jer imamo svoje hrane dovoljno da obezbedimo. Ovo je rasa simentalac, za njega smo se opredelili najviše što i muška grva ostavljamo za tov i tako kad se spoji mleko i tov, mislimo da je najrentabilniji simentalac. Počelo je pre 22-3 godine. Pomalo smo kupovali tamo ovamo krave, ovo, ono, i od tada je počelo sve. Brojno stanje na početku su bilo dve krave i jedan vučni konj, kad sam ja bio kao djet. Danas imam 11 muzenih krava, dve holštajn rase i junicu i jedno konje. Kako izgleda vaša proizvodnja danas i kakvu mlečnost postižete? Starski prosek je negde od 17 do 20 litra. Dnevna proizvodnja sad trenutno od 70 do 80 litra. Nije baš neki veliki prosjek, ali je koncentrati su skupi i ostalo. Silažnom hranom seno i koncentrovana hrana. Silažnu hranu da, seno da, to je sve moje, a koncentrati kupi. Koliko vaših grla je umatičeno i u kojoj meri se oslanjate na subvencije i novčanu pomoć države? Sva grla su nam umatičena, znači ove godine je sa 20.000 opet vraćeno na 25. Sve podnosimo, znači i po hektaru i za dizel gorivo i za đubrivo, znači sve su pod svim subvencijama smo, tako da mislim, kažem, to je nešto što nam dosta pomaže. Ako se to ukine, stvarno će ovo možda biti skroz nerentabilno i teško za funkcionisanje. Koja rasa je zastupljena u vašoj proizvodnji? Zašto ste napravili takav izbor? Prednosti simentalca, njegova cela telesna masa, lakši je za prodaju i ostalo. I kad krava mora i da se raskoduje i ostalo, lakše je nju prodati nego holštajn. Sevenim holštajne radi lakše prodaje telad, jer dođu telad malo šira i ostalo sa simentalcom. Mlečnost i rezultati ostvareni u proizvodnji mleka direktno zavise od ishrane krava. Nije svejedno da li ćete svojim grlima davati samo kabastu hranu ili ćete uvesti raznovrsne obroke koji se sastoje od senaže, silaže i premiksa. Čime hranite grla u vašoj proizvodnji? Uzimam jedno 3-4 hektara u zakup i moja zemlja. Koristimo lucerku, ali lucerka to je brzo ode. I evo, ima još sad malko, pomalo to dobijaju po jednu valu. Da li imate lucerke na svojim njivama ili kupite? Imam na svojim, ali tražio sam i da kupim, ali i nema toliko i jaka će. Traže 15 dinara i još. Uglavnom sve uspijemo sami, znači od zrnastih hraniva kukuruz, ječam, zob, znači pripremamo kukuruznu silažu. I uglavnom lucerka, nešto malo je trava, ali uglavnom lucerku imamo jer dosta dobro uspeva ovde na našem kraju, tako da uglavnom nju koristim. Nešto dokupljete?
Pa koristimo znači premix subotički za muzne krave, čantaviro za tov junadi, koncentrat i tako za telad patent ovaj u granulama starter i to je od koncentrovanih hranjiva što koristimo. Koliko zemlje imate i da li je dovoljno da se napravi dovoljno hrane za sve? Pa da, evo sad za ovih 38 grla obrađujem nekih 20 hektara zemlje, uglavnom ovde u ravnici i kažem vam dosta dobro sve uspeva. Zato i planiramo povećanje za još nekih 10-15 grla jer imamo dovoljno hrane za nekih 50 grla. To je jedan čica u Bajnoj Bašti jer mi rekao, ja ga pitam, čica, kako su ti olovi ovako debeli? On kaže, djete, samo stavim kukuruzom. Kako daš kukuruz? Kaže, ceo klip dam, jede redom, neće da se udari. Ali šta je važno, da kukuruz nije skroz zreo? Jeste, da je u voštanoj zrelosti ili pečenjak takozvani. Jel vi to praktikujete kod vas? Praktikujem. Čim počne, velika Saša ima pečenka, ja žnjem i dogonim i dajem kravu. I onda veću, dosta količinu mleka dobijem. Kakva je bila silaža? Da li koristite silažne hibride? Ratarske kulture kod nas, što se tiče kod mene, kukuruza i ostalog, ja sam ih sijao malo, uslovno kažu, malo dublje njive i ovo. I što se tiče mene, kukuruz i sve ostalo bilo duplo bolje nego lani na onoj suši. Nije bilo buđavo kukuruza, nije bilo silaža, vidjeli ste, snimili ste tamo, silaža je u ekstra stanju. Rani sam morao da skidam neke parcele, a ranije i ostalo jel je dolazilo do kvarenja. Kažu ljudi stari, iza suše nešto, iza vode ništa. Nakon uspješne proizvodnje, robu je potrebno i plasirati. Mnoge mlekare imaju uslove koji se moraju ispuniti kako bi preuzele mleko, sa tim da se niko ne može baš pohvaliti trenutnim cenama. Gde i kako plasirate robu? Kako se kreću cene mleka i da li ste zadovoljni? Moravić Jarilje dajem mleko. Mleko je sad, trenutno cena je bila pre svega ovog proljetos, 31 dinar mi je sad cena mleka. Kako ste zadovoljni? Da li je to dovoljno? To nije dovoljno, bila mi je cena 36 dinara pre proljetos kada je skinuta cena u celoj Srbiji je skinuta cena mleka. I dobijamo od države ovo 7 dinara. Znači meni se hvata mleko 38 dinara. Trenutno imamo na muži 22 grla, imamo ovde 16 malih telića do godine dana starosti koje su nam u pripremi za... da jednog dana postane junice igra. Robu plasiramo u Mekara Milovanović. Zadovoljni smo isplate, što nam je najbitnije, isplate su svakih 10 dana, tako da njima imamo njihovo otkupno mjesto ovde, samo naše mleko predajemo, tako da zadovoljni smo. Zadovoljni smo i sa mlekom, ova godina nam je okej, imamo dovoljno hrane. To bi bilo katastrofa. Jer mnogo nama znači, ja ako predam na godišnjem nivou, 2,5-3 vagona mleka. Naprimjer, saberite vi koje su to pare. 200.000 ja gubim iz čega. Znači dve faktički krave mi idu. I to će mnoge farme i male i velike da ne znam šta će. Pa cena mleka sa premijom izađe oko 43 dinara. I jesmo i nismo. Što se tiče same, predajemo ga Mekara Milovanović, zadovoljni smo, isplate su svakih 10 dana, što nam je jako bitno, znači imamo non-stop priliv novca. Može to i bolje, ali uspevamo, mislim, poslujemo okej, tako da, ali da bi napredovali malo više potrebno je to da bude jača cena mleka. Prosto je ovo neka nula i da može nešto da se povećava. Za pristojan život je okej. Koji je najveći problem sa kojim se suočavate kao proizvođač? Da, to nam je velik problem. Ovde na neki kilometar od nas niže je Sava. Tako da podzemne vode su i leti i zimi dosta visoke, bukvalno na nekih metar i pol površine zemlje su podzemne vode. Tako da to je velik problem, ne mogu jame duboko da se kopaju, morala bi non stop, znači svaki dan bi bukvalno bilo cisternama da se izvlači. Tako da još ne postoji za to neko rešenje, ali smo u planu, imamo iskopan kanal da to malo udaljavamo od kuće tu osoku sama, da idem nekim prirodnim padom dole ka Savi. Tražimo rešenje za to sad, da ćemo uspjeti, vidjet ćemo da se izborimo s tim. Bez obzira na tešku situaciju u mlekarstvu, neki nemaju nameru da smanjuju broj grla. Šta više, planira se izgradnja novog objekta.
kakvi su planovi za budućnost. Planiramo onako da taj objekat bude za muzne krave, da bude sa dve strane otvoren, da može leti, da bude dobro provetravanje za još, kažem, nekih 15-ak. Tako da to planiramo na jesen da uradimo, jer vidite, kapacitet je popunjen, nemamo jedno grlo, imamo neke krave koje nam se tele u septembru, tako da to planiramo naredna dva mjeseca da završimo. Planovi za budućnost, ovo oko stoke, jer ja sam naučio na to i radit ću dokle god može da se radi i ostalo. Ovo ne može svak da radi, ovo nije su ni pare ni ostalo, ovo mora malo i da postoji nešto, neka ljubav prema tom i to je to. Uz izuzetno niske otkupne cene i sve teže ekonomske uslove, biti proizvođač mlijeka u Srbiji nije nimalo jednostavno. Međutim, i dalje postoje izuzetni domaćini koji ne žele da se predaju i napuste čitavu priču, već ostaju i bore se. Ponekad više, ponekad manje uspešno, kako znaju i umeju. Naši današnji sagovornici su baš to. Izuzetni borci koje ništa ne može obeshrabriti. Ovim završavamo današnju priču o proizvodnji mlijeka. Nadamo se da ste na primjerima Miloševe i Milanove proizvodnje i vi danas naučili nešto novo što bi mogli da primenite u sopstvenom gazdinstvu. Do narednog gledanja i još jedne epizode emisije Domaćine kako radiš, prijatno!